Gospodin Arsić, meni je drago što se ponovo u Pirotu. Dugo pratim košarku, tako da vas znam iz nekih drugih vremena. Vidao sam malo čas i sa Karijem ste se videli, vi ste bili njegov saradnik. Sada radite u Bugarskoj. I čisto me interesuje da li ste danas u ovoj utakmici dobili ono što ste tražili, s obzirom da Pirot još uvek nije na onom nivou koji treba da bude. Nismo ni mi na nivou na kom treba da budemo sigurno. Daleko je u principu ekipa tek desetak dana u skoru pa kompletnom sastavu. Imamo dva igrača koja su ležala koronu pa nisu fizički dobri. Imamo jednu koju u Bugarskoj čeka tamo i to je spoljna linija. Mnogo mladih ovih bugarskih igrača imamo tri igrača koji su ruki, da kažem, prva ime sezona u Evropi, tako da organizacija nije na nivou na kakvom treba da bude, ali se popravljamo u odnosu na to kakvi smo bili pre 7 dana kad smo igrali prvu kontrolu. Bilo je kao što je Zvezda juče demonstrirala silu u Turskoj, vi ste u nekim trenucima to demonstrirali, jer Pirot još uvek nije potpuno spreman. Vaša igra u odbrani je... Ove utakmice se ne igraju toliko za rezultat, nije nam cilj da pobedimo Pirot i da bude, ne znam, razlika 5-15. Mnogo je važno da oni izvlače pouke i da svaki od igrača mi igrao sa 3 utakmice za redom, 4 u stvari u 4 dana. I onda treba malo da pije energetske, da ih sačuvamo za druge utakmice i da svako ima priliku da pokaže to što može u momentu. Kad vam počne prvenstvo? Mislim da je koristila utakmice i vreme ekipa. Kad vam počne prvenstvo? Prvenstvo vam počinje 10. oktobra, a mi igramo i kvalifikacije za šampionsku ligu 22. septembra i to je ono što nam je mnogo bitnije na početku. Znam da su vas zaustavili na putu ka tituli, da trebalo da budete prvi, ali dobro. Pa to su već tehnične stvari, nije bitno, nikom nije prijela korona, vanredna je situacija, nije dobro se te stvari dešavaju, ali se nadam da smo iz ovog izvukli pouke i da ćemo da naučimo da funkcionišemo i kad se dešavaju takve stvari poput pandemije. Da ste na mestu Marka Spasića, ste trener Pirota, šta bi u narednih 10 dana do početka prvenstva? Našao bi sponzora da ovaj profesionalni naš sport ne funkcioniše bez para. Znači, prvo jedan sponzor, pa... Budžet, Kari uvek pita kakav je budžet. Da, sa malo boljim budžetom i onda i trener mnogo bolje izgleda. Mislim, vidi se da on dobro radi. Ja znam, od prošle godine imam informacije, mog dobro radi, ali realno u profesionalnom sportu mnogo je važno kakav je sastav. I kad sastav ima neki limit, nemaš preko toga. Meni se sviđa kako ekipa igra. Danas dva centra nisu, pogledajte. Znam, do nekih nama pravi probleme, jer ja pak nisam mogo s mojim visokim igračima da igram standardnu obranu koju obično igramo. Ali u principu nikad se ne zna šta će nas zadesi u toku prvenstva, treba smo spremni na sve opcije. Pa smo neke pouke izvukli, ja i Marko. Dobro, želim svako dobro. Hvala, srećno. Da se vidimo. Ja se nadam da ćete uspešno prvoligašku sezonu. Daj Bože, samo da ne ispadnemo.